1947. godine. Svoje amaterske sposobnosti upražnjavaju u gradskom pozorištu Ruma, koje je registrovano 1994. godine. U tom pozorištu su urađene dosta kvalitetne predstave koje publika voli, a kritika ceni, što dokazuju i osvojene nagrade. Predstava Venecijanka u režiji Dragana Cakića je ujedno i njihova želja da publika uživa i iskreno se nasmeje ljudskim slabostima. Njima želimo uspešan antičkog doba. Naivno su prikazivali Venerinog sina Kupidona kao nago, slepo i krilato dete stovolce. Ja. Jer su smatrali da je svojstvo nerazumnog, nestalnog i neobazljivog ljubavnog nagona da prodire u dušu svakog čoveka i toliko mu pomračio um da on naprosto po detinji i vraća se prvobitne gluposti. Tome u stvari doprinose čula, koja preterano zaljubljena u neko biće, prikazuju ga sebi izmenjenog i drugačijeg nego što jeste. Čas kao savršeno, čas kao naj. I pošto je moć rasuđivanja ugušena, svaki duh udovoljava svome telu. I mada se to dešava svima, ženski red je više podložan tom uticaju, utoliko pre što u žena velika osjećajnost nadoknađuje oskudnost uma. O sole mio, o sole. Danas će nam, dragi gledalci, to biti jasno, kad budemo čuli o neizmernoj ljubavi jedne plemenite Venecijanke prema mladom strancu, o smelosti i lukavstvu koje je upotrebila da bi ga pridobila, o zabavi i uživanju koje on pruža. Čućete isto tako o ljubavi jedne druge žene prema istom mladiću, dovedene do izbezumljenosti zbog sumnje u prvu. Upoznajući tako radost jedne i bol druge, vidjet ćete koliko je ljubav u žena silna i kako nas njena snaga pobeđuje. Saslušajte nas i ne uzbuđujte se što će na nekim mestima naša gluma prikazivati one stvari koje bi inače trebalo prećutati. Jer ako hoćete da budete dobro obavešteni o svojstvima ljubavi, morate da do kraja spoznate sve njene posledice. I upoznajući ljubav, vodite računa o tome da je upoznate umom, a ne osjećanjima. Jer kad se svuku, nisu one samo predmet ljubavi, već ljube isto kao i mi muškarci. Neka je hvala Bogu, koji je ovako mladog, prepuštanog s malo novca supini, do ovaj plemeniti neobično dostojanstveni grad, gde me poznaju i poštuju više nego što moj položaj zaslužuje. Gde sam se zaljubio u milu devojku, plemenitu i čednu. Smatrao bi se neobično srećnim kada bi se tolikim blagodetima moglo dodati i to, da bar jednom govorim s njom, da bih nežnim rečima mogao izazvati kakav utisak. O, Bože, kad već pokrenuo početak i rasporedio sredinu, pomozi mi na kraju, kunem ti se za nju, ako me zavoli, povesti sa sobom u domovinu, ženiti se njome i s mirazom koji mi bude donela, uživati s njom u lepoti, plemenitosti i bogatstvu. Ja, sam on prijatelj. Evo njene služavke, moram se osmeliti reći u prijateljsku reč, da bi mogao da ostvari svoju sreću. Neka Bog blagoslove u ljubaznu devojku, što god je pristojno kao nevesta puna razbora. Oprostite, izvinite, stanite kad!
Pa to što želite, gospodine? Znate, ja sam plemić i stranac. Došao sam ovamo da vidim plemenitost ove slavne zemlje i da upoznam grad Veneciju. Ali pored toga što mi se neuporedivo svidio grad, još više su mi se svidjele njegove divne plemenite gospe. A najviše od svih vaša mlada gospodarici, to do te mere da mi otela srce i učinila me večitim robom svoje lepote. Ljubkosti i plemenitosti. Molim vas, kažite umjesto mene da sad pripadam njoj i udostojite se da me preporučite. Oprostit ćete, gospodine, ali shvatit ćete da ja ne mogu da je prinesem tu poruku o vašoj ljubavi. Ali molim vas, preklinje vas! Pa, hajde, nema vremena! Nema lekara koji bi umeo da izleče anđelu, sem jednog jedina. Nema sam oni koji nisu uškopljeni. Ti ne razumeš? Ti ne razumeš, velim, sem jednog jedina. Ma to je ko ću da kažem, cenjava mi se tako lepog, sravnog Venecije, kaže! Sem jednog jedina. S licem kao u anđela, sa zlatom juškicom kao da je sneba kao. To, po to svi muškarci su. Da, to je tačno. Ali ova je najbolja od svih, koliko god ih je u Veneciji na obalama Levanta, na kopu, na cijelome svijetu. Ma to se čini jer ga volite. Vidite kako ga volim. On je moja ljubav, moje blago, moj Bog. Pa to što ga ne pozovete da dođe kad vam je toliko stalo do njega? Neće ni da mi zaviri pod maramom. Misli da sam stara. Sem toga zaljubljen je u Glaveri, ovu susedstvu. Ja, pa to je onaj lepi momčić. Pa šta će vam? Glupačo, šta će mi? Ti to ne znaš, ja? Rećete da šta biste s njim? Mada mu se tako obesmogao. Da mu ljubimo na mustice. Da ga stegnem čvrsto. No, shvatim! Šta više? Jezičak uzim. I ja imam što bolje učinilo od njega. Da slatko ustašte da imam uvek. Ne prestavim. Da pazite, to ne snešite me. Izlazi si od žene. Da zaboravite da sam ja žena. Umirujem! Sva sam gola voda. Jo, pa naravno, kad činite ludosti. Ipak će noć proći, bit će sve. A šta sutra, reci mi? Učiniti se. Moram imati to uvijek. Moram! A kako mislite to da postignete? Novcem i poklonom. Da. Da. I pomoću osobe koja će umjeti da ga dovede. Zahvaljujući svemu onome što će ih muka. Hajde, vratite se na svoje mjesto i spavite. Ne. Ostaje. A ti ako hoćeš da spavaš, prilegni malo. Obgruje me svojim rukama, a ja ću zažmuriti i zamišljati da si one mladić. I ovo će te tako. Jesi da sam da tako se priče. Spava. Pa što pasite da me steži? Ne, hoćeš li da mi učiniš jednu uzmu? Ostani malo tako. Onda počni da psuješ da bih mogla lakše da zamišljam za služba. Šta treba da kažem? Pa pričaj, psuj, izgovaraj bezobrazne reči kao što čine muškarac. Vidite mi koje to reči? One koje su izgovarali javne kući, zar ih ne znaš? No, gospođo! Ne, no! Pa ne, no! A šta ćete mi dati ako vam kažem jednu novost? A šta to? Da, pa je to da se stigle laste. Kakve laste, ima nešto bolje. Pa šta to bolje? Pa je
zdravo. Dobro, ne musite k srcu, dete, reci slobodno. Joj, jedan neznanac mi je u ličici nešto govorio vam. O meni? Što to brljaš? A, Bože moj, nisam htjela da ga saslušam. Ko je taj? Jedan stranac, izdao obučeno kratko dolan od sobota, svače mi italijanicom na kafi. Jedan mladi gospodin crne kose. Jo, jeste, gospodin. I šta je rekao? A, nisam htjela da ga saslušam. Dakle, to bi sve kada treba, nije umet da čuje. A jel te, pa da mi posle govorite grube reči ili da dobijem batinu, gospodinu? Što se ti bojiš? Pa zar ne bi umela da prećutiš takve stvari? A, nisam ja to htjela da slušam da ne bi posle morala da prećutkuje. Dobro, ja sam ti toliko zaboravila da se ne pričeš baš na jedne reči. Ovoga mi krsta. Sjećam se samo jedne, poslednji. Reci je. Pravoruđuj me, gospodji! Rugaš. Ako nećete da verujete, gore po vas. Ti odgovorio? Ništa. Ništa nisam odgovorio. Ne pođi, ne budi tako neljubazna. Da sljedeći put budeš vidjela. Poklonim se. Ovako. Hoće vam zahvaljuje. Jesi li razumela? On neće da me poslu gospodin Grz. Da, da, vidim. Gospodina, čini ono što ti ja kažem, čuti. Joj, hoću, gospodinu! Ajde.
Ljubice. I žalje me da nađem gospodina da bih s njim porazgovarao. To u redu, kad ona to hoće, a i meni je sasvim pravo. Ja, gospodine, ljubice! I vi! Jeste li pozdravili gospo moj ime? Jesam, gospodine. Molim vas, budite tako ljubazni da mi prenesete njena odruma. Gospa vam se zahvaljuje i preporučuje vam se. Oj, kakve li sreće, pa Julio, ti si srećan čovjeka da se takva žena udostojila da se preporuči tebi koji si nje robem sluga. Ja, gospodine Julio, pa niste vi rob, pa misli vi ste plemenit, gospodine. Gospodine. Ja želim da žrtvujem svoj život za nju i da ovim svojim mačem i ovim grudima služim njoj. Pa hiljadu puta hvala vaše preuzvišenosti. Recite mi, sestrice, draga, da li bih mogao zaživjeti toliko milost od vaše gospe? Da porazgovaram s njom koju reći, znate, to bi me mnogo usrećilo. Ja, gospodine Julio, pa da li ste vi normalni? Vi znate da je ona udata, hoćete da je muž ubije? Neće ubiti meni nego nju, samo želim da je u četvrt sata saopštim da sam njen sluga i ništa više. Pa znate, gospodine Julio, na... Ona tako kratko veruje da će gospa pristati, a to samo zato što je ljubasna. A vama, sestrice, dugujem sve svoje bogatstvo i želim da vas nagradim ni malim darom, nego velikim, tako da do kraja života živite u bogatstvu. A veliko, hvala vaše preuzvišenosti. Recite mi, sestrice, da li biste u vezi ovoga meni za ljubav progovorili koju reč gosti, zato to bi me usrećilo. Pa ko ću ja? Možemo i ti. Ali kako ću ja to doznati? Noće su jedan sat, prođite ovuda. Ako gospa bude htjela da razgovara s vama, vrata će biti širom očkama, tako? Ako ne, produžite svoj kruž. Divno, ne znam kako da se odužim za toliko ljubaznost. O ne! Dobro, pođite, dobroćite, poručite, ne mogu. Hvala dobročinstvo, dostojno
plemića i veselja. Najveće dobročinstvo bi bilo to da mi pokojiš, da mi kažeš da bih mogao da upotrebim svoju mladost, pa toga radi sam i došao. Pa ja baš govorim o tome što čak i ptice traže. Šta si htio ti me da kažeš? Vidite, ako budeš hteo da me slušaš, večeras ću vas odvesti u raj. Anđelskog mi glas, ako samo to hoćeš. Evo pokoravam se, raspolaži svime što imam poslugom, stvarima i ovim mojim životom i još više od toga, bit ću tvoj rob. Ne trebaju mi sve te stvari, ja trebaju samo vas. Ako samo mene hoćeš, evo kuca. Ne mislim sad, nego za večeras. Jedan sat imam nekakav posla, treba da posjetim prijatelja. A posle toga doći ću gde god hoćeš. Daj! Da nemoj, mani sada prijatelja! Jao! Ako želiš sebi dobro pratiti, nemoj večera da tražiš ti prijatelja! Mi čao! Što treba da radim? Pusti da te ja volim. Znači mi, gde treba da pođem? Kraj, posjetiš Gospoda Boga! Gospoda Boga! Tako je zaljubljen u tebe! Gospod Bog zaljubljen u mene, pa Gospoda! Dobro, više boginja! Jeli, pa dobro, iako sam naoružan, neša strana, ne poznam dobro ulice. Ne znam koliko sam siguran. Bez brige, ići ćemo gondolom, odvešu te pravo do sobe. Da vidim, izgleda što mi kao pušta je čovjek koji se ne ruga, ili mi pa spremaš nekakvu klaku. Kakvu klaku, vidi. I belinske sam vere, a to je tvoja vera, građanine Milanskog vojvodstva. Vidi kako ovo zna da sam ja iz vojvodstva. Pa ja sve znam. Daješ li mi reče pravu ti Belina? A daj. Da ti verujem. Budite bez brige. U koliko sati da te čekam? U jedan. Dobro, u redu. Stanujem u gostionici kod Pauna. Pa znam ja gde ti stanujem. Dobro, pođe, čekat ću te. Hoćeš te čekat? Čekat ću te. Ajde, pođe. Kakva je ovo šala, pa juče sam jedikao kao i svakoga dana kako sam u Veneći, što ne doživio nikako zadovoljstvo. A danas ih ima suviše, vere mi nisam ja bez mašte, i to velike, ali ovo ću se obrukati ako ne odem do plemenke gospe. Opet ako ispustim ovu pustolinu s nosačem, bit ću večito nezadovoljan. Yes! Pa ću se privoliti nosaču, jer činjenice treba pretpostaviti rećima, da bome. Ova prva mogućnost mi se čini nelogičnom, a druga je sasvim sigurna. Dobro, bit ću spreman i okušat ću sreću. Već je kasno. Idem u gostionicu, za večeru treba malo jesti, da se trkač ne bi opteretio i popustio na veganu. Vi znate da ja u kuću nikada ne dolazim bez dobrih vesti. Pa tako će ne pravi prijatelj. A šta ćete mi dati ako vas obradujem? Što god hoćeš od stvari, pa dobro je od novca. Pa osim novca koji mi budete dali i par crvenih čarapa. Ovo je dupe. Uzi mi, Dandrig, ali reci sve što znaš. Stvar je u dešnju. Odi ste, dragi brate. Razgovarao sam sa mladićem. Jao, jedva sam ga pronašao, svuda sam ga tražio. Jesi li govorio s njim? Maska, govorio sam kad mu kažem. I što je rekao? Nije rekao ništa. Što je rekao? Nije rekao ništa. No, dobro. A
sam ja njemu rekao da ću ga večeras odvesti negde na spavanje. I kako si sve to izdeo? Rekao sam mu ko sam. Hoće li doći? U jedan sat dovodim vam zarobljenika. Morate biti izdašni prema njemu. Teško meni, ne govori više. On je pravi pracati. Suviše lep za mene. Ma da, dajte mi da pije. U jedan sat budite spremni i napravite malu zakusku. Šta god hoćeš, Bernardo. Oj, gospođa. Imaj na umu da ovo ne bih rekla ni najbližem rođaku koga imam u Veneciji. Jasno! Ne, ja ću sve zaboraviti. Čim budem isplaćena. A da, zlatike ćeš dobiti nove, tek iskovane. Sutra. Ajde sad. Bogu, gospodine! Hvala mi kao vatru.
vama. Prima. I ti uzmi moju dušu koja je sva tvoja. Hey!
prespao me nekoliko puta s prozore izdržavao, a ja ću vas, ali nikada nisam razgovarao se. Pa slušaj ti što ti ja govorim. Kada bih znala da sam ljubio drugog, umrao bih ovdje u tome zakraju. Polako! Vaše gospodine darovalo svoju ljubav, zato ja darujem svoju ljubav vama. Još jednom se zakuni. Kunim se. Ja! Prolazi kroz pakao, Julio! Evo, ustaći nosi ruke, noge! I krivo mi što neće se pojeli s medicom, da bi se napila u vebo. Pa se smo to sumnjao, moj ljubav! Ova usta slast, a da ne govorimo o mojoj dojčici, da se vredi od srebra i zlata. Reci istinu, voliš li moju dojčicu? Voli me više od života. A znaš li što će se desiti s njom ako ne budeš posjećivao, a? Razboliti se od tugi i jedak, da, da. A posjećivat ću, često ću je posjećivati, često. Možda da se ljubim. Jo. Ja nikada neću umoriti da vama ugađam. Leci, prepusti se da se gondola ne prevrne, a on nek se čuva sam.
puno vam. Gospod, gospodanice moja, ovdje ostavljeno dušo, evo noći. Zapoveda li još nešto vaše gospodstvo? Samo jedno, da me ne zaboraviš. Ovo ću ponijeti uveći tu spomenu. Još jedno, ne zaboravim. Ajde, ajde, dosta prvljanja. Usput nije pripredi kakav bi okršan. Koji su me doveli u takvu nepriliku da ne znam na koju stranu bolje da krenem. Ova pak bogata i vatrena matrona dala mi je srce i dušu i tražila je da se zakunem, ali mi nije rekla svoje ime. Ova pak koja je ulivala vrlo veliko poštovanje, sada je traži posle ove. O, Fortuno, ko tebi uvek nešto ne valja, čas je škrta, čas rasipna. Teško je jedne zadovoljiti, a dve je gotovo nemoguće. Ne znam na koju stranu bolje da krenem. A dobro, ova me traži samo na razgovor, normalno. Julio! Julio! Pa ti si! Julio, ti nikada nisi bio neuljudan, pođi tamo porazgovare s njom. Traži da te otpusti, ne vezuj se za nju, posveti se samo jednoj boginji. Šta ako ona reče, šta ću onda? Koje šta ne može da bude tako plemenita i ljupka kao što je ova? Dobro, dobro, otići ću kod nje porazgovarati s njom i kada se ukaže povoljna prilika, osvetit ću svaku njenu nameru. Posvetit ću se samo jednoj boginji. Julio! Evo smaragda i lanca, to je njena ljubav i zavet. To uvek imaj na umu i nećeš pogaziti obećanu vernost, jesi li razumeo? Thank you.
sanjam o tome da me poklonim veru. On je nepoverljiv i dolazi naoružan. Gospođo, oružje je potrebno mladom čoveku, naročito strancu, iz više razloga. Ko ne voli, taj nema potrebe da se igra čuva nekoga. Ako mi vaše gospodstvo nije prijatelj, onda je neprijatelj. Zahvalniji drugoj, a pošto je ova podozriva, bilo bi pametno da se pravim da je mrzim. Jer kada ona to vidi, a pošto je razdraživa, još više će se raspaliti. Odlično, rešilo se baš onako kako sam hteo, da mi ostane samo jedan teret, jer dva su preteška i za džina snažnijeg od Atlasa, a kamoli za mene! Šalje me da prednom gospodinu Juli ovo pisa.
koji si ima spisala roneći suze i da ga molim da dođe večeras da se izmire. Pa samo na njega misli, samo o njemu govori. A znači šta? Nije mi tamo da spavam celu noć. Neprestano je ponavljala. Ja, Jovija, kćeri, umeću. Sada je gospodin Julio ljut na mene i neće hteti više da me vidi. A ja sam joj onda rekla. Pa zašto ste ga kog vraga onda i oterali? A ona opet meni. Jer sam bila suviše ljubomorna. Tako celu noć. Viš kakvi su mi podoči. A mila je postoje, oči mu je i pijanice. I onda je nastavila. Znaš šta ćeš da kažeš gospodinu Juliju kad ga vidiš? Nek se ne osvrće na priče i čim dađe, nek odmah dađe kod mene u krevet da se izmirimo. Tako ću ja da kažem. Ovoga mi Hrsta i duše mi moje. Pa će nestati svih muk. Valjda. Zdravo da si, moj gospodi, gospoda. Nosiš i dobrih vesti. A ne zaboravlja se prekjučerašnja pesma. Dolaziš od one plemkinje, tvoje gospodarice, moje gospe. Jao, pravo kažem, uopšte ne znam odakle dolazim. Ali dolazim upravo zbog one pesme. Dobro si došao, još bolje si našao. Odvešću te nekom. Ko zna biti nežniji od Bernarda. Nežniji od tebi i od mene, sve skupa zajedno. Od obojce zajedno. Da, bome. Jo, jadna li sam ja. Šta ti radiš tu? Šta radiš tu? Majte svoje putovišta, mi je potrebno od osača. Ja, gospodine Julija. Ja, gospodine Julija. Ja sam Morija. Gospodjo, ja sam. Joj, gospodine Julija. Šta vam treba? Joj, gospodine Julija. Joj, gospodine Julija. Kada si sino se otišao tamo, ona to tvoje volje, Julija. Gospa, više mi je malo da izdrži. Ne bi se ne plakala. Joj, znate, gospodine Julija, dođite mnogo kod nas, mnogo, mnogo od nas. Jer ćete mnogo usrećiti i sebe. Aj, to! Jate, sam Bog zna koliko mi je žao što je gospa Valerija nezadovoljna, jer ja sam njen iskreni sluge i žao mi je što ne mogu da oslobodim te boljke. Mada bih ja to rado učinio. Šta te moš? Ja ne! Pa baš mi mama je jedina mogućnost da ono. A kod mog doći te one čozdram? E pa... Ona je jako razdražljiva i kada me vidi, još više će se raspaliti i razmišljati. Udari će srčka. Pa ne govorite tako. Znate, ona se iskreno kaže što se ljutila na vas. I neće uopšte više vi slikati onako, samo onoliko koliko vi to budete tražili od nje. Dobro, pozdravite gospu u moje ime i recite da ja večeras ne mogu da dođem. Idem u Padovu, da došli su roditelji da me posete. Ja, znate, studiram na univerzitetu. Gospodine Julio. Znaš te, gospu? Pa mante si izgovora. Pa za me šta je univerzitet? Ali u ostalo, kad provedete malo vremena s mnom, a vi onda idite svoj put. Znate, neophodno je. A zašto je to tako neophodno? Joj, neophodno je, gospodine, jer će ona umreti od bola ako se ne pomiri s vama. Jeli, pa dobro, dobro. Pa dobro, onda šta treba da radim, jeli? Dobro, dobro. Evo redu, dajte mi ruku, mirim se s njom preko vas. Pa ne, što tako? A što tako? Pa ona hoće da dodirne vašu ruku. Lopte? A za to tako baš hoćete da vam kažem. Pa dobro, baš je neophodno da dođe. To jeste, dragi, lepi, slatki gospodine Julio. U koliko sati? Kao na prokletog dana.
Nadam se da i ovaj neće biti takav. Ma, ovaj će biti pun ljubavi i blaženstva. Jeli, dobro, da preporučite me gosti u vaši recite, doći ću tačno na vremenu. Ja, hoću, gospodine! Ponovo sam kročio na Trnović put. Moje dek u stolovini odigravaju se istovremeno. Tek toliko da ne budem više neprijatnosti, da bome. Jo, kako da se oslobodim ove boljke, da se nigde ne spotakne? Bernardo... Ej, tamo! Odpošije se te! Odpošije se te! Odpošije se te! Moje! Gotovo, gotovo! O, Bernardo, pa ti se nek stiga, pa što da kažem zrata da pa se... Ma daj! Ajde, ajde, vreme da se krenemo! Čekaj, prednimo, pa krenemo, hoću da mi kaže kako se zove žena, ona iz koje kuće! Jer neću da ludim kada se sjetim svih tvojih gluposti! Šta je sad? Kakve su vas sad mušice spopale? Dobro, neću da idem! Rekao sam da neću da idem. Konju koji se toliko opine, očigledno je posustao. Posustao ili ne, ali ne idem! Ne valja kad nekome ruže smrde! Dobro, rešeno je! Ne idem! Ali vidim, hoćete da odugovlačite da su... Dobro, dobro! Ajde, pođite, pođite do plemenite gospe i recite da joj neću doći dok ne saznam je li... Od mene nećete saznati ništa, dobro, ništa! Dobro, dobro, ajde, požurite, požurite. Ne, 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 kažete. Ne ukleve ni trenutke, ne vreme prolazi! Valerija, šta bi ste dali kad bi ošte nilaze za ovakvu puku bio gospodin Julio? Šta bi dala, dala bih ovaj prstan što da nosim na ruku? O, polako, gospođo, mi te sigurno! Kako pogodiš? Malo ćete više od svoje sestre Laurine, veli? Jaj, gospođo! Ja, gospodine Julio! Ja, gospodine Julio, vi ste mi svojim doskom omogućili da zato bivšim gospinu ljubav. Ej, sad ću mi svoje tijelo. Jo, danas to neke pripada više na mene koju vada. Joj, kakve lepe reči zapovedajte i recite, hoću tako, jer od danas pripadamo se za vašim gospodinom. A gospođa Valerija, zar hoćete tako brzo da sklopite mi s gospodinom Julija? Mire, gospođa na licu koja me zarobila kada se ga prikrišu gleda. Ovijek, čeri, dobar visoko i pošli gospodina Granda i recite mu da je nemoće nas jako loše. Želim A ne brinite se, gospođo! Orija će se brzo za sve pobrinuti! Thank you.